Nenad Marinković Gastoz sinoć se pojavio na koncertu Ace Lukasa, kada je porazgovarao sa novinarima. Gastoz je otkrio šta se trenutno dešava u njegovoj karijeri i da li će se vratiti u reality. Izlazi uskoro pesma Konobari, posle toga izlazi Ona zna da ga živi, u spotu će biti Tamara Đurić, tekstove sam pisao ja. Nadam se da ću u budućnosti moći da prezentujem svoju muziku, da vidim da li će ljudima da se svidi. Ako ne, vraćam se u reality, rekao je Nenad kroz smeh. S obzirom da se parovi više ne emituju, verujemo da bi zadruga bila njegov izbor. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.